Nenad Aleksića je slomljen nakon što je raskinuo sa svojim 20 godina mlađom devojkom. Nije mu lako da prihvati da je stvar prošlost, a kamoli da uvidi da je dobar deo krivice nosi i sam zbog svoje ljubomornih scena i konstantnih napada. On se sad slomljen pojavio u pušioni gde pokušava da ga uteše i da mu udele po koji savet sada kad je između njega i njegove devojke kako izgleda zauvek gotovo. On je njima saopštio da želi da napusti elitu. Njega su pokušavali da smire Marko Đedović i Žana Đorđević, ali to nije mnogo pomoglo jer je Šav vrištao kao da ga deru. Neću moći ovdje da izdržim do kraja, da li kapiraš da ja ludim, ne igrajte mi se s mozgom, vrištao je Šav. Neće, neće, pričala je uplašenim glasom Žana. Neće, neće, to neće da se desi, bitno je da nastavite sa svojim sitnim odgovorima, ponavljao je Đedović koji je bio u šoku. Ipak to nije previše pomoglo, te je Ša nastavio da viče. Ne igrajte mi se više s glavom, nisam ja lik za reality, pričao je Ša koji se već godinama unazad vraća u reality sam. Ko ćeš vode, pitala ga je Žana hladno, pošto i sama počela da gubi strpljenje zbog ove histerije koje je drma zidove reality u Šimanovcima. Neću ništa, hoću napolje, ne mogu bre, svaki sekund razmišlja. Hoću napolje, vikala je Ša. Ako se Ša bude držao ovog i samovoljno napusti reality, on ne samo da će ostati bez honorara, nego će morati da plati astronomsku kaznu. Na što će se odlučiti, ostaje nam da vidimo.